ubit ćemo ih. Bartol, ja bi prvi pucao. Pa oboje. Ajde, Ajde, ne, pucamo, trčimo, te mi s prvo autima, trčimo. te s autima. Ajme ne, Luka, možemo mi to, jes spreman? Ivan, ovo ti je s autima, moraš ih srušit s autom. Ajme ne, to je onda s autima. Samo te molim da se ne diskonektaš, Marko. Ovo je pre dobro. Da. Sad kad eksplodiram, kad padnem. Skoro sam eksplodirao. Da bar. Oh my god. Can't touch this, can't touch this. Ne, pao sam dole! Ajmo vozi. Ne, pao sam skroz dole! Can't touch. Marko trči, samo trči. Ajde, zaleti se u njih, Ivane! Luka si pao. Ne, Ivane, Isuse! Oh my god, nemaš Ajme, sam malo sam pao, ajme meni. O ne, gore je nekakve... Isuse Bože! Ivan! Luka elektrika. Jesam nekog ubio? Ne. A kak? Pa čulo se da sam vas kao udario u glavu. A di su oni? Aha. Bartol, ti meni uopće ne pomaži. Aaaa! Bartol! To... Jesam te srušio? Da. Oh, hello! Mogu ja to? Znaš da ne Ajme može. ajme pusti da probam skočit. Ne. O moj bože. Kak sam ga pokupio? Pokupio si ga, di je? Pa meni. Ja sam. Da, Yeah! ne. Yeah! Jesi vidio Bartol? Dobinari! Sad u najbliži T20, nemoj birati između boja. Može? Ne, biraj. Budite izbiljivi. Oh my god, kako su dobre boje. Bartol, kao šta smo i mi u ono odličan. Bum. Crni. Black Mamba. Da. Evo. Kaj vi pokušavate? Ne znam pogoditi te. Ali ništa ti to ne znači. Nam, ak me ne pogodiš kroz... O moj bože, Luka! MLG! Ja sam ih pogodit ću. O moj bože, ne! Ajde, trči, sad su oboje dole. Aj, Luka, brzo gore. Ne mrem, zapeo sam. A, to si ti, ajme vidim te. Gdje ste bre ljudi? Srbijana ovdje. Pazi Bartol, on je let. Znam! Gdje ste bre? Ajde! Jesam te, Bartol. Ne. A daj, dotaknuo sam te. Unutra si me gurnuo. To, Luka. A ne, ali preživio sam. Preživio si. Da, gurnuo me u ovaj kavez. Ajme, ne, čekaj. Pa ne, tu će sad dobit boost od ovih ove. Boost. Kakav boost, čeće, to će i Fuck, ubiti. mislio sam... Sad će... What the fuck si ti probao? Skoro sam pao dolje. A shit, sad su ove elektrike. Šta je To vam to? daje Makni boost. se, ne smiješ dotaknuti to. Pa makni Možeš, se. to ti daje boost. Kak misliš kak smo mi to prošli bez problema? Da, čeće, ja sam to primio, Sam se onak zaletio sam se. zatočio. Odbilo mi se auto. Ui. Bartol, kaj? Oh, fuck, oni će... Elektrika, Bartol! Ivana je strefila. Ivan, nasrev. Ja mislio da te van hita, to ti ništa. Ne, Ivane! Aj. A da, oni nas pokušavaju. Pokušavaju, to je glavna riječ. O, hello, Luka. Ne, ne mogu se krenuti! Luka, da te nije bilo, čovječe, tak bih razbila. Ajme ne. Jesam bio Lukitom. Ajme, di sam? Brzo, proći će. Daju grmlju su, Luka, brzo. Sad ne znaju kak su i di su. Ne, čovječe pobjedit će nas na kraju. Ivane, kaj? Ne znam. Ja sam se skroz izgličio. O moj bože! Pucat ću vas, maknite se. Maknite se! Ljudi, Fuck, nemam više ovih tu. Ja imam. Bartol, pucaj ih. A daj, ajde, nema se Ivanja. Bartol, zapalio si se. Da, znam. O, Ivan je pao!
A to... Ajme, ne, Rašel! Oko! Ne! To! Nisi me! Nisam! Ne! Luka, daj sad gas gore. Čekaj, kaj nije umro? Ne! Nije, ja sam se zabio, ali u... Ajme meni, moramo... Ja sam pokupio sve kutije, kak nisi umro? Brzo! Daj, Ajde Bart, ajde Luka. Gas. Ajme, lik će nas dobit. Ne, ima još dugi put, to mi vjeruj. Da, imam još dugi put. Brzo, Bartol, trči, ne staji. To. Okej. Oh my god, ja ću eksplodirat. Eksplodirat ću. Isuse zi. O moj bože! To. Ne. Pobjedio. Luka! Luka ne, Luka gas. Ne smije pobjedit, ajde Luka. Pobjedio je to, Bartol. Bravo. Evo, penje se gore. Uš. Kako? Aleluja! Sad ne zamislite da to padnem, sad ne zamislite da to Bartol, padnem. nemoj se zaiz... Da? Marko, ej, ti smo nesposobni. Da, nesposobna deca. Ne sad nas ne smije kaj on ima tamo. Pa igram se kao. Da, ima malo više stvari od tenka. Bartol, Ništa, obavezno. ne mram. Ne, pokušavam se sad gore onak mačit da ja mogu. Ima malo više stvari Ivan od tenka. Znam, ali uzmi tank. Ne, čekaj, prvo ću ih malo s bazukom gađat. A nemoj, Bartol, uzmi Ali tank. bojim se s tenkom da ne zeznem. Kak Kako ćeš ćeš zeznut? zeznut stank, no? Ajme sad ćeš bazat tam zeznut 100%. Gotov sam. Luka sad manevri. Šta, Ajme, ne. mrtav sam, ubio me. Backflip, Marko. ajme ne. Ibu. Ne. Isuse, izgubili smo. Samo ono. To je onaj ručak koji sam pojeo. Da. Bartol, moja boja je lijepa. I moja. Ajde, birajte vi boje. Luka trči. Trči! Sajk. Isuse Bože! Jesam vidjela to. Oh, Isuse Bože! O, to bum! Isuse Bože! Ste umrli! oh moj bože. Kako niste umrli? Ne, pao sam. Ivan, ne smiješ past sad. Inače smo mrtvi. Izgubit ćemo Ivana. Oh moj bože. Jesam te! Jes! Bartol, bacio sam jednog. Pregazi ga. Skoro mi je Makni se! Daši, Marko, drži F! Marko, drži F! šta je pa? Da ih izbaciš iz auta. Bartol, ubi ga! Ubijam. Ajme ne. Ajde Luka. Vjerujem u tebe. Bum! To. Skill. Marko, ajmo sad ono, za ozbiljno. Ajmo Da. Ajme sad, bez zezanja. Aha, do sad niste bili ozbiljni. Ne, pa zezali. Bartol, ja mislim Da, da ćemo istina. tak izgubit. Da. Ivan, idemo i mi sad postati ozbiljni, može? Jaj, čuj njega. Šta joj, išu njega? Vidi tamo jahta. Di? Iza nas. Ivan, samo... Zatrči se iza. Oh my daj. god, možeš hodat. Možeš... Neću iskušavat. Luka, ajde sad ozbiljno. Sad ste Pa, gotovi. pokupit će me lik. O moj bože! Fuck, ne! Da sam mrtav. Isuse, nisam umro. Isuse. Ajde, trči dok nisu tu. Oh my god, nećemo valjda opet izgubit. Zašto se desilo? Lik mi je pao. Ma tiš mene. Ej, a daj, ajde. Auto mi je na vatri. To. Pa šta ti misliš, zašto ja govorim? Zbog sira, jel?
Ja volim sir. Aj! O moj bože, ne, pao sam. Isuse, ne. Marko, daj, saberi se, izgubit ćemo. Ja, pa daj, ajde. Pa znam, ja isto se moram sabrat. Svi se saberite! Ajde, Luka. Ajde, Marko. Ajde, će oni skupa smo. dobit? Po ritu ćeš dobit mali! Nećeš! Ne! O, Barto! Ivan, imam vjeru u tebe! Ivan, imam vjeru u tebe, imam vjeru u tebe. Ivan, nisam... O moj bože! To Ivane! Ajde. Kak nisam ubio Ivana? Nemam pojma. Ajde. Ono je Ajde bilo dok tako je Ivan blizu. dok je Luka dole. Ajde, to si Marko, molim te, ne smije nas dobit. Yes! To! Ajmo Marko, sad comeback, ajmo comeback. Mi smo runneri. Možemo raditi misije za tipa 100.000 po misiji. Može. Možemo samo ovo završiti pošto snimamo. Da, možemo završiti ovo pa onda smo... Onda. Može, pa kako se ovo igra, šta je ovo? Dobro, Ovo ti uglavnom je ljudi, dead. Ivan je morao... Samo se Ne, moraš... pao sam! To. Ljudi, uglavnom, Ivan je morao otići pa ga je zamijeni brat. Ali, ajde Antoni, imam vjere u tebe. Ajoj. Da bar eksplodiraš. Ajde, on dobro igra, on će vas uništiti. A čuj, dvoje nas je. Isuse Kriste. Luka, brzo, imamo puno Ne, vremena. zašto iskoči iz auta? Aha, ja sam mislio da se respawna treba. O, Ne, yes! Ajme, 2, 3, 2... 3-2. Zeleni auto. Jas. Pa ajde. Ok, part 2 of 2. Jeste spremni? Ovo je runda 6. Odmah treći. Ajde, mračno i zeleni auto. Jes, ovo je bila runda. Možeš 100%. odmah preći ovo tu. Sve već je 5. Da. Sati u pravom životu. Da. Pokupio. Nisi ga. Au, prošao sam kroz njega, kaj se zgličalo? Isuse Kriste, ravno kroz njega sam prošao. Kaj se dogodilo? Antonio, kak te nisam pokupio? A ja sam On je car. nedodirljiv. Ne. Touch this. Can't touch this. Isuse Bože, šta? Kako vas fulam? Pazi, to su ti struje, ali te ne mogu van šata. Sam prođeš. E, pazi, tu ako se spustiš, on će... Aj Luka, možemo mi to. Nemoj pada dole. Pokušavam. Imam ga! Pazi, S rampe, čovječe. A kak se saginje? e, tu će te pokupiti. To! 3, Ma sreća. Gdje Pa je parašut? sreća, da. Pa da, sreća. Pa Zašto nije. nemam parašut? Ne. Misliš para za šut. Eto ga. Evo ga. Ajmo, runner. Ti nisam runner. Ajde. New hard that Ajde, Luka. run. 7. runda, Znači- odlučujuća runda. Samo polako i strpljivo. Možemo mi to. Je spreman, Luka? Ne. Te mogu ubit. Ne, ako me ubiš, stvarno. Me to može ubiti. Da. Mislim da, Ajde se probaj pomakni, prozor. Marko, pomakni se. Zašto? Marko, pa da mogu skočiti to. O shit. Opa. Digni se, ne. Opet si me razbacio. Ne, pao sam! Ne. Ne, Luka, eksplodirat ću. Dobre. Zašto mi se miš tako krenuo? Mislim za kraj ovo vrag. Daj, pokupi ih, Toni. Ja sam dole, sorry. Da, ja isto. A k vragu! To je dobivaju sad vremena. Kak se popnemo? Si to rekao? Tu, gle, tu. Samo zaobiđi tu. A, vidim. A shit, dobivaju vreme. Imam te.
sam ti gore na... Iskočio sam iz auta slučajno. Bio sam u gore na platformi, bio sam u gore na Oh platformi. my god, pao sam dole. To. Ajde, Krenuo sam miš slučajno. Toni, ti protiv njega. Odlučujuće. Marko. I... Ne! 30. Kak sam ga fula? Nemam pojma. Oh my god, mislio sam da ćeš past dole. Oh shit. Nisi. Kak si me fulo? Tu ga moraš pokupiti. Ej, sidi! Yes! To, Marko! Do kraja idi, ajmo! Ajde, moguće, ajde. To! Pobjeda! Dobro, kaj se dereš, Bartol, Isuse Kriste? Ne derem se, nego slavim.